Dobro jutro. Dobro jutro. Nismo se skoro videli, čovječ. Evo, tu smo, radimo. A, kako ide posao? Dobro je, sve pomalo. Kažu, sve što je dobro i što je loše, čuje se u prodavnici. Šta kažu ljudi za ovo? Kažu da je put tesan, kažu da treba da se to malo popravi drugačije. Ljudi iz opštine treba po meni da reaguju i to je to, ne znam šta drugo da vam kažu. Ljudi iz opštine mogu i ne mogu da reaguju, ne branim nikoga, jer ovo je republička stvar. Ovde su koridori, oni finansiraju i Srbije put. Tracy samo radi, ništa nije kriv, radi kako su nacrtali, a gradski oci mogu samo pišu pismo. Jeste, ali oni tamo iz Beograda ne vide kako se ovde tako ljudi muče i ostavili su neke trotoare koji su baš široki i bit će im baš zgodno za parkiranje automobila. Tako da put je po meni smanjen, to je otešnjen bar za jednu pola metra. Ja sam merio. 5.20, 5.30. Toliko otprilike, a jedan kamion veliki je 2.40 plus retrovizori. Da. Znači, tako, biće... ti si odavde, ti to vidiš, da. Tu prolaze da. I Šumsko, i Kubik Trans, svi. Ne Kubik Trans, ovaj, kako se zove, Kitka. I Kubik Trans, i da. Kitka, svi da. Su tu. Svi su tu, ovo je kao na aveniji, znači toliko ima mnogo kamiona da to je čudo. Stvarno je, put je stvarno tesan, to treba da se reguliše. E sad, to je na njima, mi smo tu nemoćni što se tiče našeg ljudstva i to je to.